Dobrodošli u nastavak videa od juče, divlja salata ili divlji opijum. Mogu vam reći da je bio veoma interesantan doživljaj. I nekad ja bi stvarno trebao bi stvari početi da slušam ljude šta da radim, šta da ne radim. Ja obično uvek kad mi neko kaže nešto ne možeš ili nemoj, ja namjerno mi to navalim. Pa da vam ispričam kako je sve prošlo i kako se moj jučerašnji dan završio. Bilo je veoma interesantno, tako da pridružite mi se. U prvi 45 minuta, sat vremena, baš ništa. Baš mi se ništa nije dogodilo. I onda odjedanput, samo mi se prispavalo. Nemam pojma šta i kako, ali samo me udarilo. Bukvalno počelo da me nosa levo, desno, gore, dole, ne znam ni sam više, ali na sve strane baš mi se prispavalo, dragi Bože. Ali je bilo okej, nije ono da sada umirem, da padam u nesvest koliko mi se spava. I to je bio onaj prvi osjećaj koji mogu da kažem da se osjećao malo drugačije nakon što sam konzumirao divlju salatu ili divlji opijum. Sljedeće šta mi se dogodilo je znate kad jedete špargle, asparagus, kako zna mokraća da miriše drugačije. To mi se dogodilo. Nije kao kad jedem špargle, ali je totalno drugačiji miris. Baš sam se začudio, da je takav miris u stvari mogao i doći. Ipak, konzumirao sam ja dosta toga. Ja sve hoću da kažem, nisam ja puno toga uzeo, boga mi sam se ja napucao onoga juče ko blesa. Nisam bio normalan. I moram baš da se pripazim da više to ne radim tako. Kada je neka vrsta takve hrane u pitanju, ja svima govorim uzmite malo, uzmite malo, uzmite malo, a ja, brate, otkinuo ga skroz. 2 čaja, salata, samo blanšovano i onda s jajima, boga mi sam ja dobili 300 grama onoga pucao u sebe. Tako da vam kažem, nemojte to raditi. Nemojte biti blesavi ko ja, inače će mozak ovako. Nakon svega toga, onda sam se malo usporio. Znate kada mislite da se nešto brzo događa, u stvari ne. Ja imam osjećaj da pričam ovako. Dano, kako si Dano, šta radiš, volim te. A Dana priča normalno, a ja je čujem. Čoveče, mozak radi odavde do ovde, drugačija frekvencija. Da kažem, da mene kontroliše, ja, brate, usporen, a ona sa ove druge strane, brate, to je munja, munja. To mi se dogodilo, što me najviše, evo mi moj Roki bio dotrčao. Moj Roki! To sam primetio da je totalno bilo između ove strane mozga i ove strane mozga kao neki rat mali, znaš, ko će da pobedi, ko će da bude sporiji, ko će da bude brži. U svakom slučaju uživao sam i jednoj i drugoj strani, stvarno ne mogu da kažem da nisam. Ali čudan osjećaj, čudan osjećaj. Nakon svega toga sam se još više usporio. Ne samo što se tiče moje priče, nego i samih pokreta. Pijem kafu ovako. Pa mi se prolije, jeba. Pa onda hoću da pogledam nešto na YouTube-u dok pritisnem dugme. Bože dragi, nikad. Pa sve što mi se događa, nešto mi je sporo u glavi, baš sam se sav bio usporio sam se, baš sporo. I nakon svega toga, kad sam usporio, onda sam jedva ostao budan. I to ja vam pričam sada, to je bio period negde između 1-2 popodne, sad mi pričamo da je već 4 sata popodne. Brate, ne mogu da držim oči otvorene. Kako god sednem, samo gledam kako da se namestim, samo da malo zatvorim oči. Spustim se malo na krevet, kako sam legao, brate, zaspao. Bojim se ako zaspijem, nema šanse, onda probudit ću se kako manijak, negde u pola noći, neću moći da spavam više. Jedva sam se izborio, umivao sam se 30 puta, sebi nisam mogao da dođem. Definitivno nije normalno. Ali sam ostao budan. Uspeo sam nekako da savladam sav taj umor i sve to, samo da odem u krevet u neko normalno vreme. U svakom slučaju bio sam upucan ko Indijanac. Nemojte ljudi,
ko Boga vas molim. Nije zdravo, ja ne znam kako će vaše telo, kako će vaš organizam to sve da podnese. Ja vam pričam, kao što sam ja sve prošao. Neću više, neću ponovo. I ako budem, bukvalno, 3 mala listića u čaj, ako me nešto boli, ako ne mogu da spavam, popiću i brate, to je to. Jer uspavat ćete garantovan. Bolove, nemam bolove, tako da ne mogu ni da kažem da me nešto boli, pa da kažem popio sam pa mi je bolje. Pre nego što sam počeo da snimam, naravno morao sam da izučim sve. Svuda piše da sprečava bolove, zato što ima opijum u sebi, zato što je opijum. Ali ako preterate u svačem što preterate nije dobro, tako da moj me savjet, nemojte. Ali ja da sam bio upucan, bio sam dobro upucan. Nakon svega toga, kad smo fino večerali, kad je prošlo još neko ne znam koje vreme, borba je i dalje trajala, sad pričamo da je već 6-7 popodne uveče. Jedva sam ja izgurao negde do 8, pola 9. Jedva sam ja negde izgurao da ja ne legnem u krevet i da ne zaspijem. Hoćemo Dana i ja da gledamo neki film, pustio sam ja to na tabletu, gledamo, ja nemam, evo ako me sad pita šta sam gledao, više ne znam, nemam pojma ni šta sam gledao. Ja sam nešto gledao. I neke slike koje imam, da je bilo u filmu, pojma nemam ni šta je bilo, nekako je bilo, nije ni bitno, nisam kakvi. Da ja sedem u auto da vozim onakav, nema teorije, da ono što bi rekli, nemojte operisati sa teškim mašinerijama, pazite se povreda. Upravo to treba da ima mala ceduljica na toj travi, na tom korovu što sam je juče popio, da niko ne bi to trebao da jede ako će da vozi auto posle toga. Tako da jedva sam izgurao do negde, što sam rekao, 8, pola 9 i onda sam zaspao. I spavao sam ko beba. Znate kako kaže spavao ko beba? Budio sam se svaka 3 sata, gladan ko pas i da sam morao u WC. Tako sam spavao i tako sam se naspavao kao beba. Svaka, bukvalno 3 sata sam ustajao. Gladan, hoću da crknem od glada, kao da ništa nisam jeo. I to je još jedan, što bi rekli, side effect, ono što me baš razdrmalo i zašto se tretira kao, ovo je narkotik, ovo je bukvalno narkotik, ja se nadam da niko ovo neće koristiti. Ja se nadam, ako ćete vi ovo konzumirati, da budete malo pametniji. Pratite pravila, stvarno, nemojte puno uzimati. Šta se kasnije dogodilo? Napokon sam ustao negdje oko pola 8, ne znam ni ja, jutros, sve je bilo u redu, osjećao sam se kako treba, dok nisam otišao u WC. Kad sam otišao u WC na veliku nuždu, mogu vam reći da moj vam je savjet, ako ćete konzumirati to, da bar 24 sata sebi date da ne idete nigde. Jel? Tako da kad je velika nužda prošla, ponovo mi se malo vratilo da bude malo usporen, da bude malčice mi se ko vrtelo u glavi. I na kraju dana, 24 sata kasnije, dok snimam ovaj video i spremam ga za sutrašnju objavu. Spremam ga za sutrašnju objavu. Da, tako da popravimo. Napokon se osjećam kao što se i uvek osjećam, da mi ne fali ništa, da nemam ništa u glavi da mi se događa, da nisam naduvan, nadrogiran, već ne znam kako hoćete nazovete, napucan, upucan. Moj vam je savjet, 24 sata nakon upotrebe, ako preterate, nemojte nigde ići, nemojte ništa planirati da radite, jer nećete biti ni za što. Nadam se da ste uživali u ovom videu, nadam se da je ovaj video malo više informativniji nego onaj što ste pogledali u vezi samo konzumiranja ove iste trave. Ljudi ga zovu korov, ja verujem da je Bog sve stvorio za nas, da nam pomogne u slučaju bolesti, u slučaju bilo čega. Vi, ako ipak rešite da uradite isto što sam ja uradio, još jedan put vas molim, umereno, samo malo i uradite, pročitajte još u vezi toga. Dobro se još informišite, nemojte samo meni verovati. Na moje reči kako sam ja sve podneo. Jer ono što ja, kako ja podnosim, ne znači da ćete i vi. Do sledećeg puta, vidimo se.